Sunčano vedro i toplije u odnosu na juče. Posle podne stižu oblaci da najave promenu vremena. Slede detalji i vremenske prognoze. Temperatura iznad 30 stepeni i današnja grmljavina razlog su za žuti meteo alarm. Ipak nema mesta panici, u pitanju je najniži stepen upozorenja. Meteoropate i lica pod terapijom trebalo bi da budu na dodatnom oprezu. Vreme nam u ovom trenutku kreira i ciklon i anticiklon. Naime, anticiklon je u prizemlju i zaslužan je za vedro i sunčano nebo, dok je na visini aktivan ciklon zbog kog je atmosfera sve nestabilnija. Nestabilna atmosfera znači više vlage, više oblaka i na kraju dana pljuskove i grmljavinu. Tokom većeg dela današnjeg dana biće sunčano i vedro, oblaci će krenuti da se razvijaju posle podne kada se zemlja i vazduh dovoljno zagreju. Retko gde se očekuju pljuskovi i grmljavina, a tamo gde ih i bude bilo, biće kratkotrajni i ne tako intenzivni. Kada je reč o temperaturi, računajte da će biti za koji stepen toplije u odnosu na juče. Maksimalna dnevna kretaće se od 28 do 31 stepena. Nešto svežije biće jedino na planinama sa vrednostima oko 25 podeljka. Sa formiranjem oblaka vetar će se prolazno pojačati. Mimo toga, miran dan je pred nama u kom će duvati slab do umeren vetar istočnog pravca. U narednim danima imat ćemo češću pojavu pljuskova, naročito sutra u sredu, ali moram da napomenem da se oluje ne očekuju kao ni grad. Temperatura ostaje iznad 30, a ispod 35 stepeni, dakle umereno toplo i relativno stabilno.